čast i zadovoljstvo što ime kluba profesora emeritusa našeg univerziteta imam čast i priliku da pozdravim, a onda i da saslušam predavanje našeg dragog gosta, profesora doktora Isaka Adižesa. Čini mi se da samo ime Adižes, koje odzvanja već jako dugo svetskim prostorima, puno znači u onome što je začetak i današnji menadžment. I zato ćemo imati priliku da čujemo iz, što kaže, na osnovu predavanja, kroz predavanje osnivača instituta Adižes, mnogo toga o savremenom menadžmentu. Ja bih zamolila profesora emeritusa doktora Iliju Ćosića da kratko samo kaže podatke o našem dragom predavaču. Hvala što ste došli i o predavanju koje će danas održati. Dame i gospodo, poštovani profesore Adižes, hvala vam što ste došli u ovom broju. Mi organizujemo u okviru kluba profesora emeritusa razne tribine, imamo razne teme iz različitih oblasti nauke, umetnosti i tako dalje. Danas je tema iz naučne oblasti menadžment, ja bih rekao iz industrijskog inženjerstva i inženjerskog menadžmenta. To je u stvari nauka koja se bavi organizacijom, projektovanjem, organizacijom i upravljanjem preduzeća. Metode, principi, tehnike koji se razvijaju u okviru te nauke mogu da se primenjuju, iako nisu primenjivi, onda nisu nikakvi, u različitim vrstama preduzeća koje proizvode materijalne, nematerijalne proizvode, u preduzećima od malih, mini, srednjih do velikih korporacija. Kako profesor Adižes kaže, od pojedinca, od porodice, političke partije do države. I upravo tako o tome ćemo danas i govoriti. Znači, videli ste, tema je zdravo preduzeće, uspešno preduzeće. A predavač je profesor Adižes, pa prosto kratko, da je profesor dr. Isak Calderon Adižes jedan od vodećih svetskih eksperata u oblasti menadžmenta, izlazeći iz okvira tradicionalnog konsaltinga, dr. Adižes je stvorio jedinstvenu metodologiju kojom se održava zdravlje organizacija umesto da se leče samo njihove bolesti. Mislim, ja sam profesoru Guduriću rekao da ćemo mi danas pričati i medicinskim temama, koja omogućava upravljanje ubrzanim promenama sa izuzetnim rezultatima. Profesor Adižes je bio uspešan konsultant premijerima i članovima vladinih kabineta i profesoru Zelenoviću kada je bio predsednik vlade. Profesor Adižes je bio konsultant. Verovatno će on o tome nešto reći. Kao i brojnim kompanijama u svetu, od malih start-up kompanija do onih najvećih koje su na onom Fortune 100 listi najuspešnije. Profesora časopis Leadership Excellence žurnal ga je proglasio za jednog od 30 najboljih lidera mislilaca Amerike, a časopis Executive Excellence žurnal za jednog od 30 najboljih konsultanata u Americi. Držao je predavanje u 52 zemlje, pred više od 100.000 rukovodilaca, predavao je, kao što ste videli, na univerzitetima Stanford, Columbia, radio je i na UCLA univerzitetu i njegove knjige su prevedene na 51 jezik. Za svoj doprinos menadžmentu u teoriji i praksi nagrađen je sa 21 počasnim doktoratom, 2 počasna državljanstva i čak ima i činove u vojsci. Izabran je za člana Internacionalne akademije za menadžment i imenovan je za počasnog akademskog savetnika Međunarodne škole biznisa u Rusiji. Osnivač je i predsednik Adižes instituta u Santa Barbari,
sa velikim međunarodnim ugledom, zahvaljujući primjeni metodologije sa njegovim imenom u oblasti obrazovanja i konsaltinga, i u Novom Sadu imamo više od 30 godina takođe institut ili ogranak tog instituta. I samo da vam pročitam mišljenja određenog broja, kažemo, poznatih ljudi u oblasti menadžmenta. Kažu ovako: oblast zdravlja organizacije, čiji je Isak Adižes pionir, jedan je od najznačajnijih frontova menadžmenta u američkom biznisu danas. Zatim, Adižes nam je pomogao da rešimo i strukturne i funkcionalne probleme koristeći trenutno najnapredniju metodologiju na svetu. Adižes je jedan od istinski velikih inovatora našeg vremena, prodire u srž onoga što je potrebno da bi se izvršila efektivna promena u organizacijama. I Ken Blanchard kaže: Adižes je najbolje čuvana tajna u Americi. Otkrijte ga, što pre to učinite, pre će vam biti bolje. Evo, pa mi smo profesora Adižesa davno otkrili i pokušali smo da nam bude bolje, ali ponovo ga otkrivamo da nam bude bolje. Profesore, izvolite. Hvala da zahvaljujem se na poziv, da ste mi dali mogućnost da delim sa vama moje iskustva i znanja od više od 50 godina, ali da znate da je sve to počelo ovde. U staroj Jugoslaviji, ja sam do mene poslala Kolumbija univerzitet, da dođem da vidim šta ovo radi tamo samoupravljanje, uzeli čitav sistem svetski i naopako okrenuli ga na gore, na dole, pa vidi šta se to dešava. I ja sam to napisao u moju doktorsku dizertaciju od toga i tako je počela moja metodologija. Tako da mi je vrlo drago da se vratim ovde i da vam kažem šta se desilo za ovih 50 godina. Šta se razvilo i šta sam naučio prvo od vas i onda zašto je to propalo i šta možemo da radimo u budućnosti, pošto je to bila, nažalost, promašena prilika. Promašena prilika. Hoću da se unapred izvinim da moj srpski jezik nije na nivou jednog profesora, pošto ja sam otišao iz ove zemlje za Izrael kad sam imao 11 godina života, tako da je moj jezik se zaustavio na klikerima, tako da neki put mi fali neke reči i nisam na nivou profesora govoreći, ali bolje bi da govorim na srpski nego na engleski. Ajde da počnemo. Šta znači voditi preduzeće? Šta znači voditi državu? Šta znači voditi porodicu? Šta to znači? Svi hoćemo da budemo uspešni. Je li tako? A šta je uspeh? Ekonomska teorija kaže ako si Friedman, pratiš Friedmana, to treba da bude koliko je vrednost preduzeća, koliko profita je napravio i to ti je cilj. Ali to više ne štima više. Pošto kao jure pare, onda mnoga preduzeća prave rđavo za državu, za narod, pa to sada govori se da odgovornost prema državi, da budeš odgovoran prema narodu. Kako se to meri sada? Ajde vidimo. Tako da svi tražimo šta znači biti uspešan, šta je uspeh, u čemu je uspeh. Ja sam to naučio od moje majke, koja ima samo 4 razreda osnovne škole. Tako sam ja naučio da možeš da naučiš od svakoga, ne baš od profesora. Ja sam uvek dolazio kod nje da je kažem, da se dičim, da sam napišao još jednu knjigu, pa još jedan honorarni doktorat, pa još ovo, pa još ono. Gleda me moja majka, uzela moju ruku, njenu ruku, tapša me ovako, kaže, dobro sine, ali kako ti je zdravlje?
Čekaj bre. Tada sam bio još mlad, pa eto. Najvažnije stvari u svetu, nisam dao uopšte, kažem dobro majka, zdravlje je dobro, nisam joj dao važnost. Zašto? Najvažnije stvari u životu, najvažnije, znamo njenu vrednost, samo kad je nemamo. Kad imaš zdravlje, baš ne obraćaš pažnju. Dokle ne ostariš pa kažeš, au majko, sad bi dao sve nazad samo da dobijem zdravlje nazad. Ne samo zdravlje. Ne znamo vrednost demokratije dokle nismo u diktaturi. Ne znamo važnost ljubavi dok je nemamo. Ali to je najvažnija stvar, je zdravlje. Zašto? Zašto je zdravlje najvažnija stvar? Pošto svi hoćemo da budemo uspešni ne u kratkom roku, nego i u dugokom roku. Lako je biti uspešan u kratkom roku ako pokvariš zdravlje. Ali ako nemaš zdravlje, onda nećeš biti u dugom roku. Da budeš uspešan u dugom roku je vrlo važno očuvati zdravlje sistema. Da li je zdravlje porodice, da li je zdravlje preduzeća, da li je zdravlje države ili pojedinca. Zato, šta je uloga vođe? A tu imamo problema sa rečima vođe. Imamo rođe, menadžment, rukovodioc, upravitelj, ne znam o čemu govorimo. Svi oni koji vode, koji kako god hoće da ih zoveš. Šta je njihov uloga? Šta je uloga roditelja? I oni vode. Uloga je za dugoročni uspeh. Gajiti i čuvati zdravlje sistema. To je. Čitava metodologija Adižas je kako ozdraviti preduzeće. Zato ja to zovem organizational therapy. To treba se raditi. Nije samo praviti terapije pojedinca ili porodice, treba se ozdravi i preduzeće. A i čak i države. I na tome sam radio. Kako to? Treba da razumemo sada šta utiče na zdravlje. Šta to znači zdravlje? I baš me interesira šta misli ovde doktor, ima neka ovde u vas je doktor medicine, baš me interesira. Pošto govorim sa nekima iz medicinske profesije, baš da vidim kako to se primenjuje iz psihologije, zdravlje čoveka, zdravlje porodice, zdravlje fizičko. Vidim da ima neki možda zajednički imenik. Šta utiče na zdravlje? Kako mogu vidjeti da li je zdravo ili nije zdravo? Ovako. To je 50 godina istraživanja. 50 godina da dođem do ovoga. To je razlika između spoljne integracije i unutrašnje dizintegracije. Šta je to? Da vidim. Šta je spoljna integracija? Da gledamo to na nivou preduzeća. Gledaš napolje šta su potrebe tržišta, šta traže ovi, šta radi takmičenje, gde su mogućnosti i šta imamo, koje capability, koje znanja i mogućnosti imamo i kako to primeniti da služimo potražnja koje su na tržištu. To je to. Sva ova strategija koje pravimo, strategijske mišljenja u preduzeću, šta je to? Šta je marketing? Jedno te isto. Šta su potrebe, šta su mogućnosti, kako ujediniti ova dva, ti imaš produkt koji trebaš, na ceni koji trebaš i to da zaradiš. To je sve to. Integracija spoljna. A na nivou države isto tako. Se gleda, zove balance of trade. Koliko izvozimo, koliko uvozimo, koliko dugujemo, kako se uklapamo u svetsku ekonomiju. I to te isto. A na nivou čoveka gledaš kako ćeš razviti svoju karijeru, šta treba, gde ću da uđem, šta ću da radim, šta mogu, šta znam i tako se ja uštimam
jedno te isto. A šta je unutrašnja dezintegracija? Sve one svađe, sve one dezinformacije, sve one gubitak vremena koje ideš da opstaneš, što se kaže. Zašto to predviđa zdravlje i uspeh? Zdravlje kao uspeh. Pošto znamo iz fizike da je energija ograničena. Nema perpetuum mobile. Neograničena energija, nema vato. Ima toliko energije, tačka. Ima oni koji imaju mnogo energije, ima oni koji imaju malo energije, ali svi imamo ograničenu energiju. Što sam ja pronašao, možda i drugi, ali to sam ja razumeo, da prvo prednost dajemo energiji da reši unutrašnju dezintegraciju. Ako ima neki višak, idemo na spoljnu integraciju. Na primjer, posvađaj se ti sa tvojim suprugom ujutro. Ajde, koliko energije imaš do ručka, kaži ti meni. Ne možeš da radiš, bre. Oni koji se razvedu prva godina posle razveda ne mogu da rade. Stalno se svađaju se još sa suprugom ili sa mužem. Je li tako? Budi bolestan. To je fizički dezintegracija. Bolestan si, kašlješ, imaš temperaturu, neko dođe, ajde da napadnemo zapad. Pa beži kući, bre, vidiš da nemam snage za ništa. Je li tako ili nije? To znači, šta je naš, vidite, iduće stvar, vrlo interesantno. Vidite ove strelice, šta se dešava? Da bi mi bili uspešni u spoljnoj integraciji, treba stalno da se menjamo, pošto se menja tržište. Menjaju se kondicije tamo napolje. Šta smo radili prošle godine ne valja za ovu godinu. Treba da se prilagodimo. Eto vidite, da bi se prilagodili napolje, treba da menjamo nešto unutra. Tako, da bi se prilagodili za napolje, treba da menjamo nešto unutra. A da menjamo nešto unutra dovode do dezintegracije. Zašto? Treba da govorimo prvo o preduzeću, onda ćemo govoriti ako hoćete porodici ili države, jedno te isto za mene. Svaki preduzeće je sistem. Čovek je sistem. Porodica je sistem. Država je sistem. Svaki sistem, by definition, ne znam kako se kaže to na srpski, ima subsisteme. Svaki subsistem ima subsubsisteme. Svaki sub ima sub, dok ne dođeš do nano tamo negde. Sve su to sistemi po sistemima po sistemima. Kad ima promene, a uvek ima promene, subsistemi se ne menjaju istom brzinom. Naprimer, preduzeće. Marketing se menja na brzinu, nema problema. Ajde menjamo ovu cenu, menjamo kako ćemo promovirati, ajde promenimo ovo, ono. Ajde, na papiru. Koliko vremena uzme da promeniš moć prodavača, da ih naučiš novo, da im daš nove materijale, pa ovo, ono. Uzme malo više vremena, tako? A koliko dugo uzme da promeniš proizvodnju za nove produkte? Bato, to uzima vremena. A koliko vremena uzima da promeniš računovodstvo, kaži ti meni? You should live long enough, ili tako? To ti uzima doživotno dok promene sistem računovodstva, jao majko. Je li tako? A koliko dugo uzme da promeniš human resources, kulturu naroda, kulturu radnika i tako dalje? To uzima vremena. To znači kad ima promene, zavisi koliko su velike promene, do nas postoji dezintegracija. Sistem se raspada zbog promene. Uzmete kuću na moru, raspada se brže nego kuća na planini. Zašto? Tamo je promene su veće i brže. Je li tako i nije tako? To znači da bi se ja uklopio na spoljno tržište, ja tamo se uklapam, među tamo mi se raspada. Šta treba da radim? Treba sada da se okrenem
da popravimo ono unutra. Sad sam popravio nešto unutra. Slobodio sam energiju, ajde napolje, ajde unutra, ajde napolje, ajde unutra. A šta je to unutra? Zato mi spavamo, drage moji. Ajde ne spavaj ti 3 noći da vidimo kako će ti biti. Nemoj da spavaš nedjelju dana. Šta se dešava kad mi spavamo? Za vreme dana dođe dizintegracija. Jurimo, radimo ko blesavi, dođe noć, ustaneš ujutru, svež. Šta se desilo? Reintegracija. Svi sistemi, organski sistemi spavaju. Čak i ćelija spava. Pošto treba da se reintegriše. A to treba da bude istina i za državu. To treba da bude istina i za preduzeće. Nijedno preduzeće ne smije da raste ovako. Eventualno šta će se desiti? Pašće. Zašto? Gradiš oblak od R na foundations, kako se kaže foundations, na osnovi od 3 sprata. Tako si počeo. Ajde, tržište je dobro, 4., 5., 6., 7. sprat. Šta će se desiti eventualno? Pašće. Preduzeće treba da raste ovako, da se reorganiziramo. Raste, da se reorganiziramo. Ovako. Još bolje. U isto vreme. Jedan deo meseca radimo na spoljni environment, jedan deo se zaustavljamo, gledamo unutrašnji environment. Sad ću vam dati tip, zove bakšiš za Turskom. Pošto to ne svaki put to kažem ljudima, pošto me gledaju kao da sam pao sa meseca. Vi ćete promeniti vaš uspeh u životu. Čujte me dobro. I kvalitet vašeg života ako pravite meditaciju svaki dan. Kako meditacija? Šta ima meditacija tu? Sedim tamo i zevam 20 minuta, ne radim ništa. Ne, šta se dešava? Reintegracija. Trebaš da uzmeš odmor, da se reintegrišeš, proto svet juri blesavo napred i ne znaš gde ide vreme, ne znaš gde si, odakle dolaziš, kuda ideš. Stoj. Nađi se, produži. To znači, radiš na spoljne, radiš na interne. A tako radi tradicionalna porodica. Ko radi na spoljnu integraciju? Muškarac. Ko radi da drži porodicu zajednički, decu, sve u redu, hrana, tako dalje. Žena. Tako je bilo. A šta se dešava sada? Sa novom, svi rade na external integration, umeđu vremenu šta se dešava internal. Ode porodica do đavola, zato ima velike razvode, brate. Niko ne radi na internal integration. Vidite to? Ajde dalje. Ajde razumemo ovo sad. Što dovodi do dizintegracije? Da bi razumeli, pa tako da bi to rešili. Da ne bude velika dizintegracija. Tako. Ima promjene. Hvala Bogu, znamo to. Ništa novo. To je počelo sa Big Bang, kada je Bog Otac stvorio svet. Promjene dovode do probleme. Zašto? Već smo govorili o tome. Promjena, subsistemi se ne menjaju na istom brzinom i to dovodi do problema. Da gledamo na nivo države. Tehnološki subsistem se menja ogromnom brzinom. Svaki put nešto novo, sada nova ova veštačka inteligencija, ne znaš šta se dešava Bože. Brzo, tehnologija ide brzo, se razvija. A kojom brzinom se ekonomski sistem prilagođava novoj tehnologiji? Ima poteškoće.
onda pravosuđe da se adaptira na ovim promjenama. Već imamo problema, ne znamo šta je pravo, šta nije pravo. Oni imaju poteškosti da se prilagođavaju. A društveno, mi još imamo sistem prednosti od kamenog veka. A tehnologija može da nas ubije, pošto ima tehnologija je ogromna i vrlo moćna, a mi nemamo sistem prednosti da se bavimo sa time. Sve dolazi do raspada. Šta da radim? Pa dobro. Molim vas, šta treba da radimo? Zaustavimo promjene. Tačka. Nema više promjena, mirna Bosna. Pa to rade ovi muslimani, bre. Svi ovi fanatički, ne samo oni, i Jevreji isto tako, i hrišćani isto tako. Svi fanatički religije gledaju da zaustave promjene. I ima i političkih partija koje gledaju da zaustavljaju promjene. Polako, nemoj zaustaviti. Jer možeš da zaustaviš promjene. Niko nije uspio. Možeš zaustaviti sam sebe. Sediš na Himalaju, neki pećini tamo i praviš meditaciju 24 sata na dan. Nema promjene. Ali ti možeš da se ustaviš, a ne možeš da ustaviš državu, bre. Možemo da zaustavimo državu, kao ovi tamo u Iranu tamo. Ali ne možeš da ustaviš svet. To znači, to nije rješenje. Nije rješenje. Onda šta da radimo? Šta da radimo? Ako, to je, vidite, svi problemi proizlaze od dezintegracije. Dezintegracija zbog promjene. I što su brže promjene, brže su dezintegracija, brže dolaze problemi. Ogromno, ako živiš u jednoj državi koja je vrlo aktivna, problemi dolaze svake 2 sata. Zato ljudi bežu u neko selo tamo da se smire. Šta da radimo? Ne možemo da zaustavimo promjene. A onda šta treba da radimo? Eto šta treba da radimo. Periodic reintegration. Rešenje je integracija. Šta treba da radi vođa? Šta treba da radi roditelj? Šta treba da radi upravitelj? Stalno gledati šta se raspada, kako reintegrisati. Šta se raspada, kako reintegrisati. Me čujete? To je najvažnija uloga. Najvažnija da bi organizacija bila zdrava. Pošto vidite, zdravlje je integracija. Bolest je dezintegracija. Šta ja znam, srce ne radi više sa ostalim telom, ovaj ne kooperira, ode voz. Zato, ne znam na srpski, a na engleski, kada neko te impresionira, kažeš, this guy has it all together. Je tako? A kad neko vidiš da kažeš, this guy is falling apart. Vidite? Znači, dezintegracija je znak bolesti, integracija je znak zdravlja. U našem ličnom životu integrišeš duševno, društveno, fizički, sve zajedno. Ako si jak. Čim se raspadaš, to ne radi više tako. Gubiš vreme da tražiš kuda i šta ćeš. A da to radiš, šta treba da radiš? Da li se to zove management, da se zove parenting, da se to zove governing, da se to zove leading, za mene jedno te isto. Šta treba da radiš? Treba da odlučiš šta da radiš. Mora da odlučiš. Ima ljudi koji ne mogu da odluče. Nemam informaciju, ne mogu da odluče. Čuj, bato, ti si baš odlučio da ne odlučiš. To je bila odluka. Odlučio si da ne odlučiš, a to može biti najgora odluka. Na engleski. Even if you're on the right road, čak ako si na pravom drumu, ako se ne mrdneš, doći će neki kamion pa će te zgaziti, dragi moj. Ti se ne menjaš, ali umeđu vremenu svet se menja. Uhvatit će te. Sooner or later. Mora da odlučiš. Može da bude odluka, neću da radim ništa, ali to je odluka ne da
neću da odlučim. Odlučio sam da neću da radim nešto. Dobro, conscious, znači svesno odlučuješ. Ali to nije dosta. Pogledajte mene, ja sam već odlučio da pravim dijetu 1000 puta. Odlučio sam. Šta se desilo? Nije dosta. Šta treba još? Zdrava organizacija je efektivna i efikasna. Postiže svoje ciljeve bez gubiti energije i trošenje energije. Na najefikasniji mogući sistem. Tako. Na kratkom roku i na dugom roku. Ako ja imam organizaciju koja postiže svoje ciljeve bez trošenja energije, bez trošenja, da je efikasna, sada i u budućnosti, šta treba više? Mila majka. Što sam ja pronašao, to je topa, 50 godina rada, ali to baš ovde, u samoupravljačkom sistemu sam to pronašao. Da ima 4, ajde ih zovemo funkcije, ili lakše da ih vidimo kao 4 vitamina. Vitamin P pravi organizaciju da bude funkcionalna, to znači radi šta treba da radi, ne radi nešto drugo. I to je pravi da bude efektivna na kratkom roku. Vitamina A radi da sistem bude organizovan, nema potrošnje, nema da se vrtiš oko sebe, ideš najkraćim putem gde treba da stigneš, pravi da sistem bude efikasan. Stvara da sistem se menja, da se prilagođava. Prilagođava se. To je vrlo interesantno za medicinu. I to pravi da ako se prilagođava, dobro, onda će biti efektivan na dugom roku. I vodi da se integriše, i ako se integriše, onda je efikasna na dugom roku. Sad vidite nešto vrlo interesantno. Eto, to su reči koje možete razumeti dakle dolaze ove P, A, E, I. Svi 4 su potrebni da organizacija bude, da sistem, da li govorimo o porodici, da li govorimo o preduzeću ili o državi. Svi 4 su potrebni da bi bio sistem zdrav. U modernoj porodici ko pravi A? Ako si bogat, uzmeš služaku, ona radi A. I trebamo i psihologa da nas ujedini, pošto se svađamo. To se zove Extended Modern Family. Psiholog pravi I, služaka pravi A ja i ti pravimo PE. Svaki ima svoju karijeru, idemo dalje. To može biti. Hajde vidimo dalje. Zašto mnoge države imaju velike poteškoće da se razviju? Pošto nisu prošli kroz industrijske revolucije. Oni su bili poljoprivreda, gledaju stoku, tamo nema U poljoprivredi ne gledaš dalekoročno. Oraš, sadiš, bereš, gotovo. Ne gledaš dalekoročno. Nema A, nema E. Gde se rodi A? A se rodi kada je došla industrijska revolucija. A sad treba da planiramo, treba da pravimo budžet, da gledamo šta je ko, kad tako, to je A. Se rodila A, se A rodi. A ove države nisu razvili A. Nemaju E, pošto poljoprivreda isto ne gleda dugoročno. Gleda kratkoročno. Nemaju A, nemaju E. Ako radi A i E, dođu kolonijalisti, dovedu A i E i vode državu. Dolazi iz Napolja. Zato kad ja savjetujem državama kao Meksiko, na primjer, ako vi ne razvijete A i E, ostaćete nerazvijena zemlja doživotno.
Nema A i nema E u kulturi naroda. To se može vidjeti u svim državama koje su nerazvijene. Trebamo sve 4. Ajde da vidimo. Političke nauke, na primjer. Šta je demokratija? 3 grane, je tako? Imaš izvršna grana, imaš ovo koje pravi, donese zakone i imaš ono pravosuđe, je tako? Šta je izvršna grana? P. Šta je pravosuđe? A. Šta pravi parlament? Nove zakone? E. Ko pravi I? Fali. Ko pravi I? Zavisi države. Ima države gde I je crkva, ima država gde je politika radila to, komunizam, sistem ideologije. Ko radi I? Zato u demokratiji imamo velike probleme. Fali I. Niko ne vodi to zajednički. Ne vodi to da se to ujedini. Sem ako je monarhija. U monarhiji ko pravi I? Kraljica. Ona je iznad svega toga. Vidiš? Imamo i predsjednike države. To treba da bude I. Ali dolazi iz partije. Pošto dolazi iz političke partije, ona više nije I. Treba da bude, to je Aristo zvao filozof. Nije političan. On je iznad svega toga i on reprezentira jedinstvo naroda, jedinstvo države. To je što treba da bude ako ideš, tražiš I. Ajde vidimo aplikaciju na familije, već smo govorili. Tradicionalna porodica, muž radi PE, žena radi AI, mirna Bosna. A čim oba dva rade PE, ko radi A? Ode A, Božju mater, sem ako imaš služav koji je to sve, tako i to izgleda. Ko radi I? U tradicionalnoj familiji i mnogo I se radilo, deda i baba su radili to. Čekajte za... Možda deda, ne znam kod vas u Srbiji ili u Americi, deda i baba su u New Yorku, deca su u Miami, unuci su ne zna ko. Nema I, brate. Nema I, sve se raspada. Ajdemo dalje. Biznis. P. Proizvodnja, prodaja. A. Računovodstvo. E. Strategic planning, marketing. I. Treba da bude human resources. Ali ne rade I. Šta rade human resources u personal? Rade A. Fali opet I. Kada znate da je, kako se kaže, secret, tajna. Tajna uspeha je u I. Kada nema I, sve se raspada. Sve se raspada. Čujte dobro. I. Hajdemo dalje. O psihologiji. Ove knjige. Eto. Različite vitamini postoje u različitim ljudskim psihologije, stilovima. Neću da mnogo o tome imam, dosta knjiga možete čitati, eto vidite. Ako je neki sve najviše na P, mala A, E, I, on je producer, radi. Workaholic. Ovo je administrator. Samo dođi na vreme, idi, nema da praviš talase, sve da bude red. Vodi red. Ima ideje, svaki dan nova ideja. Ja čuti, molim te, daj da radimo, čuti malo. Evo ga, samo gleda ko šta hoće. Na primjer, gledamo prozor. Gledaš prozor. Ima priroda tamo. Različiti ljudi vide različite stvari. Vidi planine, oblake, reku, vidik, to je to je ovaj na neko. A vidi da je prozor prljav. Tako. P ne vidi ni prozor da je prljav, ni prirodu, nego pita se kako otvaraju ovaj prozor, majkovu, kako ga čiste, razumiješ? Funkcionalnost prozora. A I ne gleda prozor, gleda ove trojica. Šta vi gledate? Vidite? Neću da mnogo o tome, pošto vreme leti, a bojim se da ću, da ima vreme. Ajde.
A kada uzmeš dvo zajedno, a to je osnivač preduzeća. Ideja, ajde da je stvorimo. Ideja, ajde da je stvorimo. A pati od A, nema A. U mnogim tim preduzećima računovodstvo ga krade. To mnogo mi se dešava, ima te kompanije, on gradi, a gde su ti pare? Ne znam. Neko tamo švrlja, pošto nema A, ne zna šta se dešava. Eto, viš, kada uzmeš zajednički, a ovo ti je vojnički komandant, PA, radi, to ti kaže, nema mrdanja, tako treba da bude. Dobro. Evo ga, EI, budućnost, zajedno, idemo napred, narode. Ajde. Ovo ti je prodavač. Na kako te stvori ovako. Tako dalje, tako dalje, tako dalje. A evo vidite šta se dešava kada nemaš sve četiri vitamina. Jedino što njega interesira je P. Nema ni A, ni E, ni I, ništa. Radi dan i noć. To je jedino što radi. Ne zna ništa drugo da radi. To je onaj koji dođe rano na posao, kada napušta. I kad se ne zna, radi 24 sata dnevno, samo radi. To ti je birokrat. Ne interesira šta se radi. Interesira da ste došli na vreme i da ste otišli na vreme. Šta ste radili u međuvremenu, to me ne interesira. Da pratite red rada, to je. Samo A. A ja šutim, molim te, dosta bi je bilo, nećemo više ideja, tamo ima ideja. Samo ideje ima. Ovo je mrtav, ništa. To su najopasnije. Ove 4 nule. Svaki od onih drugih 4 ima tipični neko da se complain, da se žali. Pi kaže, imam dosta vremena, ima toliko mnogo posla, ne mogu da stignem sve. A kaže, neko je ovde nešto napravio ko nije trebalo da bude, ko što treba da bude. Kaže, imam jednu novu ideju, ne slušate me. Pa ne možemo da te slušamo, bre. Imaš previše mnogo ideja. I treba da radimo zajednički, ne razumemo se, ne se slažemo. A Deadwood, šta kaže? Ima probleme, šta kaže? Nema problema, sve je u redu. A ništa nije u redu, bat. Sve je u redu, ne brini se, sve je u redu. Zašto? Boji se da ako ti kaže da je nešto nije u redu, značiš da je on kriv pa će da ga otpustiš. Tako on krije sve. Sve je u redu. Nema problema. I on se širi. Pošto čim on crkne, šta se dešava ispod njega? I oni crkavaju. Pošto se oni ne menjaju i on se ne menja, to se širi. Ajde, idemo dalje. To su sve tipični stavovi. Zbog toga, da vidim gde je ovo bilo. Dobro. Šta trebamo? Trebamo vođa, upravljača, rukovodioca, kako god hoćete. Muža ili ženu, jedno isto. Koji je P, A, E, I. Sva 4. Super. Kako se vratim nazad? Kako da se vratim nazad? Dođe ovde. Tvoj kompjuter je drugačiji od mene. Vrati se jedan nazad. Da. Eto, trebamo sve 4. Jer postoji taj čovek? Ne postoji, dragi. Tu je greška od mnogih programa za obrazovanje upravljača, menadžera. Gledamo da stvaramo čoveka koji je sve. Ne može. Nema perfektnog muža, nema perfektnog žene, nema perfektno dete, nema perfektni otac. Čak ni Bog otac nije perfektan, molim vas. Tono je onu poplavu 40 dana pobio, čitavu civilizaciju je pobio. I poslije 40 dana šta je kao za Bog otac?
ovo neće uspjeti. Ne radi. Pogrešio sam. Bog Otac priznaje da je pogrešio. Ako smo mi, da smo mi bolji od Boga Oca, molim vas. Ima neki koji misle da su bolji od Boga Oca. Ima. Budala. Ne možeš da. Treba da priznaš. Ima ograničenje šta možeš. Ne može sva 4. Pošto su oni u konfliktu. Ako radiš P, ne radiš E. Ako radiš E, ne radiš A, ne. Oni su u konfliktu. Efektivnost i efikasnost su u konfliktu. Radiš više efektivnost, propada efikasnost. Radiš efikasnost, efektivnost ne radi. Zbog toga ne postoji perfektan menadžer, perfektan muž, perfektan žena. Ne postoji. Šta trebamo? Collaborative leadership. Teamwork, zajednički. Evo, ovi 4 ne rade. Ovi su 4, eto imaš PAI, ali svaki je slep. Ne može raditi sa drugima. Pošto je slep, šta oni rade? Ne može da se ujedine. Evo ti, ovo može. Ali tom previše mnogo, 4 je mnogo. Evo sada da bude sa 3, i to je mnogo. Evo normalno što se dešava. Evo ti. PE sa AI. To je tradicionalna porodica. O preduzeće. CEO, prezident je PE, a ima COO, onaj koji vodi unutra, koji radi AI. Vidite to. Tražimo collaborative leadership, teamwork. Eto, različite, neću učiti duboko, različite mogućnosti da se stvara. Evo, formula uspjeha Adyžės metodologije. Evo. Interesantno, šta je to? Idete u koju god crkvu, molim vas, koje god vere. Kod Jevreja nemaju ovo, ali imaju hamsa, to se zove hamsa. Žena nosi to kao nakit ili mete na ulazu kući, na vratima. Šta je to, bre? Šta to znači? Zašto sveci u crkvi stoje ovako? Čak i u Indiji, gledam je u Indiji, pa i oni tamo stoje ovako. Šta je ovo, bre? Moje objašnjenje. To je blagoslov. Budite različiti zajednici. Be different together. Da li je to porodica? Da li je to preduzeće? Da li je to država? Ovo je blagoslov. A na Srednjem istoku kad hoćeš da to curse, kako se kaže to curse? Curse. Kletvu. Kad hoćeš kletiti nekoga, radiš ovo njegovo lice. Ja. Šta to znači? Da ne budete zajedno. To je kletva. A ovo je da budete zajedno. Različiti. A ima oni koji kaže, treba da budemo zajedno, ali ne različiti, bre. Treba da budemo zajedno isti. Ako niste isti, Siberija. Ako niste isti, secem ti glavu. Znate o kome ja govorim, je tako? Treba da budemo svi isti. Šta se dešava tu? Nema promjene. Nema razvitka. Nema produženje uspjeha. To je komunizam. To je fašizam. To je nacionalizam, slepi nacionalizam. To je fanatička religije. To su to. To nije blagoslov. To je kletva. Ovo je blagoslov. Različiti, ali zajedinjeni. Zašto? Kad smo različiti i zajedinjeni, šta će biti? Sinergija. 2 i 3 nije 5, je 6. Zašto? Ja učim od tebe, ti učiš od mene i stvaramo nešto novo koje nije postajalo pre. Ima sinergija. Ovdje nema sinergije. Ovo je džungl, ovo je pustinja. U pustinji sve jedno te isto. A vidite džungl, pa to vrvi, bre. Puf. Ima. Učimo jedan od drugog. Zbog toga, šta je uloga vođe sistema?
nije ovaj prst. Nije ovaj prst. Zato kad ja gledam sve ove kipove u istočnoj Evropi, na svetu, sedi onaj vođa na kipu, skalpču, na konju i sa rukom ovako. To je firma. Tako vodiš revoluciju. Kada je mlada organizacija, nema demokratije. Radi što ti kažem da ideš da spavaš. Neću da spavam, vrš. Spavanje, nema tu demokratija sada. Dete bre. Mala organizacija, mlada organizacija. Što ja kažem, tako će treba da bude. To znači ima mesta za diktaturu. Kada je mlado. Nećemo sad demokratski da vodimo to. Pošto ne znamo šta radimo. Počeli smo, ne znam šta radimo, brate. Neko treba da odluči tu. Ali čim je organizacija malo veća i starija, nećeš voditi tvoje dete od 40 godina ovako, pa mam posao, neće da dođe kući više, tako. Šta treba da radiš? Treba da promeniš tvoj stil odavde na šta? Na ovo. Ovo je vođstvo. Zašto? Stvara rupu. Ako nemaš palac, nema ruke. Interesantno sam govorio sa nekim surgeon, onim hirurgom. Kaže, ako nemaš palac, mi lomimo jedan prst da postane palac. Da bi imao ruku, inače nećeš imati ruku. Uloga vođstva, uloga roditelja, uloga upravljača, jedno isto. Imati zdravlje organizacije, a to znači ujediniti različite mogućnosti da rade timski. To je tvoja uloga. Ako ne znaš kako to raditi, možda ćeš imati uspeh u kratkom roku, ali ne u dugom roku. I neki kažu, uspeh je preduzeća imati dobre ljude. Ja sam vidio mnogo preduzeća da su ljudi odlični, ali ne radi, propada preduzeća. Zašto? Ne podudaraju se. To isto porodicama. Ona je divna žena, bre. On je divan čovjek. Ne radi. Sistem ne radi. Kultura ne radi. Odnosi ne radi. Treba da praviš fokus na odnose, ne samo na komponente sistema, nego odnosi sistema treba da rade to ko što treba. A to je uloga vođe. To je uloga roditelja, to je uloga vođa države. To je u mojim knjigama. Ajde da idemo dalje. Ali oni su u konfliktu. Onaj koji radi P. Nemoj da mrzi sastanke, to zna Bog. Ja gubimo vreme na sastancima, imam toliko mnogo šta da radim, normalno možeš da ga poznaješ time, sedi na sastanku i na kompjuteru radi. Pošto ovo svoje gubiti vreme, ima mnogo što drugo treba da radi. Radi na kompjuteru ili radi sa ovim telefonom. On neće da dođe dockan, da pušta rano i radi na kompjuter na sastanku. Nije na sastanku uopšte. Nema vremena. A je drugačiji. On hoće da ima sastanke 3 puta nedeljno, 3 sata i jao. Svi sede tamo, se znoje, sve neke dangube tamo, neke detalje, pa jao, Bože mili. To kažem, organizacija se bankrotira, ali na vreme, razumeš? To nije. Ajde onda da idemo sa E. On voli sastanke, nikad ne zna kad će to biti. Dođe mu ideja. Sastanak, svi brzo do ovde. On je najopasniji kad se brati sa odmorom. Jao, ima listu ovde do tamo. Svi sad, jao, šta sad? Gde ćemo sada? Opet jurimo, ne znam, ko zna šta će da jurimo. A I ne govori, samo gleda. Ko govori, šta kaže, zašto kaže. Nismo istine. I mnogo puta se ne volimo mnogo. I kako ćemo raditi kao tim? Vrlo je lako da bude ovako. Kako da radimo kao tim? Šta je tvoja uloga, Batu? Šta je tvoja uloga?
Eto, pošto smo različiti, bit će konflikta. Svi ovi koji studirate organizacionu psihologiju, da tražite harmoniju, zaboravi, ne postoji. Može da imate harmoniju ako zaustaviš organizaciju. Čim počne da ima promene, ode voz. Ne možeš. Što je različiti, svaki gleda drugo stvari. Svaki traži druge stvari. Šta da radimo sad? A konflikt nije samo u donošenju odluka. Eto, još gori konflikt. To se zove kapi, ne mogu da uđem duboko u tome. To je da doneseš svi oni koji su potrebni za sprovođenje odluke da budu u saglasnosti. Kako to? Treba da bude zajednički interes. Kada ima zajednički interes, može da se sprovede. Zato trebaš da imaš zajednički interes. Sindikat, zajedno sa upravljanjem, zajedno sa, šta ja znam, koga god trebaš. Ajde da radimo zajedno, bato. Kako ćemo raditi zajedno? Pošto imamo zajednički interes. A toga nema. Dobro jutro. Lepo je imati zajednički interes. Može imati 1 dan, 2 dana, 3 dana, 1 nedelja. Sa vremenom to se menja. Čak i u porodici. Uzeli smo se, velika ljubav, posle 7 godina ti hoćeš ovo, ja hoću ono, ovo majko nije više ono što je bilo. Promjena donosi do nezajedničkog interesa. Svaki ima svoj interes. Sada imamo konflikt. I šta ćemo sad? Unutrašnja disintegracija ide u nebo. Sve se zaustavlja, organizacija pati i gubi se. Ili država se gubi. Šta da radimo sada? Konflikt može bude destruktivan. Mnoge porodice se razvedu, mnoge države se raspadnu. Dobro jutro, Jugoslavija. Mnoge ortaki se odvoje. Šta da radimo sad? Šta sad da radimo? Ne treba da bude destruktivno. Može biti konstruktivno. To je biznis metodologija. Kako? Ako ima simbergija, što je simbergija? To je reč koju sam ja stvorio, nova reč. Ako ima sinergija, ima simbiozis. Šta je sinergija? 2 i 3 je 6. Različiti smo, ali učimo jedan od drugoga i stvaramo nešto novo. Time što učimo jedan od drugoga ko nije postajalo pre. Delimo znanja. Razumeš? A simbiozis je kada ja doprinesem sistemu, ti doprineseš sistemu i svi zarađujemo od toga. Imamo neki dobitak od toga. Je tako? To je simbiozis. Ako ja mogu da stvorim organizaciju, kulturu, sinergije i simbiozis, rešio sam problem. Zato to zovem simbergija, pošto simbiozis je važniji nego sinergija. Zašto? Imaćeš sinergiju kada ima različitost stilova i znanja. Kada ima, sad čujte, to je najvažnije. Sve što sam kazao do sada ne važi ništa. Sada je najvažnije. Imaćete sinergiju i simbiozis, imaćete sinergiju kada ima, eto već sam već je se pojavila, kada ima međusobno poštovanje. To je Immanuel Kant, filozof, kazao je, poštovanje je kada priznaješ da drugi ima right, pravo da bude drugačiji. Ne treba da budeš ko ja. Kad nema poštovanja, kada počneš da vičeš na drugoga, pa ti si idiot, bre. Šta kažeš to? Pa to ne valja. Zašto ne misliš ko ja mislim? To nije poštovanje. Poštovanje kažeš, zašto misliš tako drugačije? Šta ti znaš šta ja ne znam? Ajde kaži mi, objasni mi, možda ja grešim. Da mogu da naučim od tebe.
koliko vremena imam da mu kažem jedan vic? Može, ima vremena. Kako da objasnim to? Pošto ljudi se ne sećaju mojih predavanja, ali mojih viceva se sećaju doživotno. Ajde. Jedan otac imao je 2 sina. Jedan sin je bio totalni pesimista. Ja mrzim život, sve je rđavo, ovo ne valja, ono ne valja, stalno nešto kudi tamo, jao. A drugi sin, totalni optimista, sve je divno, nema problema, ajde. I on odlučio otac da ih da malo popravi ne karakter, stil sa iskustvom. Ne da predaje, nego iskustvo. Uzeo je dete koje je pesimista, meto ga u jednu sobu sa najlepšim i najboljim igračkama koje dete može da sanja. Da vidi da život može biti divan, bre čoveče, šta plačeš čitav dan. Vidi, život je pun igračka, igraj se, bre sine. Uzeo optimista, izvinite malo, ne znam kako drugo reći da uzmem, napunio sobu sa govnom od konja do kako se kaže ovo, ne kolena, ono prve 20 cm. Da mu kaže, čuj sine, život možda bude full of shit, znaš, nije to sve najbolje, budi malo više realan. Posle neko vreme dođe da vidi šta se desilo. Sedi on je pesimista na sred sobe, plače, zašto si me metao u takvoj situaciji, toliko mnogo igračka, ne mogu da se odlučim koji sa kojim mi rešio da se igram, ja koliko patim, ne daš mi život. Mi odlučujemo da smo srećni ili ne, da znate to. Mi odlučujemo. Ovaj odlučuje da će biti nesrećan i uvek će naći razlog da bude nesrećan. Uvek. Po šta ga radi, znači će te bude nesrećan. Ode kod optimista, onaj tamo sa lopatom, meri ono govna, čisti sobu, peva, žviždi, sav je srećan. Kaže, sine, pa zašto si toliko srećan? Kaže, sa toliko mnogo govnom treba da bude neko zdreben ovde negde. There must be a horse around here somewhere. Kada ti dođeš u sukob s drugima koji misli drugačije, nemoj da gledaš da ste ne u sukobu. Traži ždrebe. Traži konja, bre, čoveče. Zašto si ti nisi u saglasnosti sa mnom? To znači da znaš nešto što ja ne znam. Ajde me nauči me, bre. Ja tražim ljudi koji će me naučiti. Ti nećeš naučiti od ko pristaje sa tobom. Ako 2 čoveka pristaju na sve, jedan od njih nije potreban. Nije potreban. Ništa ne učio ništa. Učimo ljudi koji ne pristaju sa mnom. Ako ima međusobno poštovanje. To ti je ključ. Ako ima međusobno poštovanje. Ako nema poštovanje, nećeš naučiti ništa i konflikt će biti destruktivan. A šta ćemo raditi sa zajedničkim interesom koji ne postoji? Postoji 1 dan, 2 dana, 1 godina, ali promjenama menjaju se interese. To je normalno. Ortaci, na primjer. Ti imaš decu, hoće da produže preduzeće, ja nemam decu, hoću da prodam. Eto, hoće sukob, šta ćemo sa preduzećem? Kako ćemo to sada da stvorimo da bude pozitivno? Ako ima međusobno poverenje. Šta to znači? Nemamo sada zajednički interes, ali u budućnosti može biti. To znači, ako ti doprineseš i ja doprinesemo, ta budućnost će oblagodariti oba vas nas. Šta je naš zajednički interes? Dugoročni, ne današnji. Današnji može biti da nemamo, ali imamo dugoročni zajednički interes. To znači, evo, tu smo. Šta je bila razlika između, kako da se vratite? Dvojove trči pre napred. Ajde.
Šta je bila razlika? Zašto Švajcarska nije propala? Trebalo bi. Francuzi, Italijani i Nemci zajednici. O Božju, svaki svetski rat su se ratovali. Različite kulture, bre. Francuzi i Nemci, jao Bože mili. Tako. Ali nije se raspao. Ne samo da nije raspao. Uspješna država. A šta ima, bre? Samo snega, nema ništa. Ni nafte, ni dijamanti, ni zlata, ni rudnika, ni poljoprivrede, ama ništa nema. Samo ima sneg. Uspeh. A Jugoslavija, evo. Ja još danas plaćem, ne znam. Ozbiljno, mene intervjusili na slovenačkoj televiziji pred čitavom narodom. Pitao, dobar profesore, šta mi mislite o Jugoslaviji? I ja zaplako, bre. Ja. Kakva divna zemlja, bre. Različite. Šta je falilo da Švajcarska ima? Ajde, kažete vi meni. Međusobno poštovanje i poverenje. Eto ti. To ti objašnjava sve. Švajcarska ima, što je najvažnije, kulturu međusobnog poštovanja i poverenja. Zašto neće biti mir na Srednjem istoku? Ja idem sada za Izrael da vidim da mogu da to prinesem nešto, da donesem neki mir. Iako osjećam da će šanse biti 0,00001. Ali ipak da se ne osjećam krivim da nisam radio ništa. Tamo nema šta nema. Međusobno poštovanje i poverenje. Nema. Dok toga nema, neće biti mira. Tačka. Evo ga. Šta vodi do dezintegracije unutra? Da nema međusobno poštovanje. Ako ja mogu, i to radi Adizes metodologija, u čitavom svetu, hvala, ovdje imamo Southeast Europe, naši saradnici, radimo sa preduzećima, šta radimo? Šta je naš posao? Nije savjetodavanje. To savjetodavanje daju savjete, mi ne dajemo savjete. Ne pišemo nikakve reports. Mi vodimo sistematski stvarati međusobno poverenje i poštovanje. Smanjiti unutrašnju dezintegraciju, a spoljne integracije dovedite McKinsey, koga god doćete da vam kažete šta radite tamo. To je lakše, to je lako. Kako praviti terapiju, organizacijonu terapiju, ujediniti državu, ujediniti preduzeće, to je što mi radimo. To je Adizes metodologija. To je tajna našeg rada. Zašto uspevamo da stvarimo uspeha u preduzećima. A ima mnogi, ko što sam kazao, religije koje rade bez međusobnog poverenja, poštovanja i uništavaju svet. A ima i političke partije koje nemaju poverenje i poštovanje u druge partije. I služe se demokratskim putem da dođu na vlast i šta rade onda? Unište demokraciju. Ja bi njih zabranio. Ako nemaš međusobno poverenje i poštovanje, ne možeš doći na vlast. Ne dopuštam da dođeš na vlast, pošto ćeš uništiti ono što je najvažnije. Služiš se da oni imaju poverenje u tebe i sada kad dođeš na vlast ti uništiš njih, a to ne. To ne dopuštam. I gledam da li vođe, da oni donose odluke koje vode do integracije ili vode do dizintegracije. To je što tražimo. I kako gajiti decu? Opet, najvažnije je da imaju samo poštovanje i samo poštovanje i
i pouzdanje. To se zove na engleski self-esteem. Da dete bude zdravo. A šta je zdravo? Ima samopoštovanje, ima samopoverenje, gleda sve to ovako. Kad nema poštovanje samo, nema samopouzdanje, oči su mu unutra, šta da radim, ne znam šta misle o meni, da radim to, ne vidi svet. Ne može da se uklopi. To je najvažnije. U sve šta radimo, šta god radimo, to je najvažnije. Hoću da svršim čak i dalje. Gledajte, sada, time se bavim sada. To vodim na najnovije, čemu se bavim. Glavom. Religijom. Ako vi gledate, svi osnivači religije, oni su prodavali šta? Poštovanju i uverenju. Sve. Košar. Kako da jedeš košar? Kako tretiraš životinju prije da je ubiješ? Sa poštovanjem. Ima mnoge religije kada ima energija sa međusobnom poštovanjem i opet uverenjem, stvara se sinergija, stvara se simbiozis, stvara se stvar. Stvaralaštvo. To je stvaralaštvo. Vidite, dobro, neću da počnem sa Gospodom Bogom kako je stvorio svet. On nije stvorio ništa. Pogledajte, kaže, čitam Bibliju, kaže, i duh Boga na vodi. Voda je bila tamo. Onda je odvojio vodu od zemlje. Zemlja je bila tamo. Pa šta je radio Bog? Šta je bilo stvaralaštvo Boga? Doveo je red, bre čoveče. Vi ste gore, vi ste dole. Ovo je zemlja, ovo je voda. Ovo je ovo, ono je ono. Doveo je red. I šta je red? Međusobno poverenje i poštovanje. To je. Uzmi ti ove energije. Izvadi međusobno poštovanje i uverenje. Šta ćeš dobiti? Đavola. Energija bez poštovanja i bez uverenja. Đavo. Ima religije u ime Boga služe đavola. Ime Boga. Uništavaju narod, uništavaju sve. Treba se pazimo. To je za mene kompas. I time završavam. Dragi moji, svet je na raskrsnici. Čujte me dobro. Svet je na raskrsnici. Kad smo počeli, bili smo šimpanze. Najjači šimpanza je bio vođa. Posle smo počeli da hodamo, da jedemo kruške i jabuke. Najbolji lovac je bio vođa. Posle smo ostali poljoprivreda. Ko je imao najviše koza i krave, bio je vođa. Zajednički imenik je šta? Mišići, snaga, possession. Šta imam? Što više imam dolje. Odande dolazi kolonijalizam. Da ima što više zemlje, što više rudara, što više possessions. Ona je došla industrijska revolucija, mozak je došao u igri. Treba da planiramo, da organiziramo i tako dalje. Danas živimo u post-industriju. Šta je post-industrija? Ovo je najvažnije. Mišići damo u Indiji da rade Kinezi. Mi, mozak. Najvrednije kompanije u Americi nemaju ništa. Uber. Nema nijedan auto, bre. Šta ima? Kompjuter. Znanje. Najveći hotel na svetu. Nema nijedan hotel. Airbnb. Najveći hotel. Šta ima? Kompjuter. Znanje. Šta radi Uber? Skuplja informaciju stalno. Šta radi Amazon? Skuplja informaciju. Danas snage je ovde. Pogledajte Izrael. Izrael ima 63% pustinje. Nema ništa, bre. Ništa. Nikakve rude, ništa. Mojses 40 godine je tražio i
Jedino mesto gde nema nafte, pa majku mu bre. Šetao 40 godina i baš to da trafi. Pa zato smo mi pozadni. Ali to je na izmaku. Da me čujete? To je na izmaku. Šta će to uništiti? Artificial intelligence, veštačka inteligencija, uzet će njihovo meso. Pa šta je budućnost? Od mišića na mozak, šta ćemo sad? Ako mi ne gajimo srce, ode svet u Božju vatru. Nemačka nije bila čudo, ne. To je bio uvod u šta će biti budućnost čovečanstva. Žiči, mozak bez srca. To je naša budućnost, dragi moji. Ako mi ne počnemo da stvaramo ovo. To je, a šta je ovo? Ljubav. A šta je ljubav? Integracija. A šta je integracija? Međusobno poverenje i poštovanje. Hvala. To nije pitanje, to je nešto dodaješ. Dobro? Pa da, čuj. Ja to, vidiš šta je interesantno. Ja nisam našao ništa. Sve postoji. Ozbiljno. Ja predajem u Izraelu neki tamo religiozni, kaže pa to je u Bibliji, bre. Imaš sveštenika, imaš kralja, imaš proroka, se kaže, proroka. Prorok je je tako? Sveštenik gleda da ti ima da paziš prema to, tako? Kralj je P. Sve to postoji. To znači, nisam pronašao ništa, ali ga razumem. Sada kad vidim da razumem o čemu se govori, to se ponavlja svugde. Ponavlja se stalno. Imaš pravo. To je vrlo interesantno. Da. Hvala ti. Molite. Samo da se presjetim da sam ne može da naukujući profesor Vedobrig na mene sam čast na vašim predavanjima prilike pola veka. Mislim da je 99. u Beogradu ste imali Savac Sedić. Ja bih jedno pitanje, neću da komentarišem. Ajde, da. Činjenica da danas je jedno vreme smo imali jedan centar sveta, to je bila Amerika, a sad činjenica da imamo dva centra sveta. S jedne strane Amerika, a drugi je u Srbiji. Šta? Gde je ljubav, rekli ste da ljubav završava civilizaciju. Gde je ljubav? Ko je nosilac toga da ne propadne svet? Gde je ljubav? Kao da ste rekli, imala anegdota kada je Polo Stolović dobio, pa nije dva. Pa je Sola rekla da postane pisa. Što on zna ko je Polo. Nije rekla kako. Tvrdim da sam razumio. Mislim da me pitate ko će voditi budućnost. Ne, ljubav, ko će shvatiti svet. Ko će voditi svet. Ja bih htio govoriti ovako. Ko će voditi, ko treba voditi. To su dve različite stvari. Po mom mišljenju, ko će voditi, to će biti Kina. Amerika je na padu. Na brzom padu. Bila je na najboljem nivou 50. godina posle drugog svetskog rata. Pošto čitav svet je bio u paramparčet, oni nisu suffer. Nisu patili od toga na svom telu, nije bilo na svom telu, i oni su prodavali svima tako da je to. Amerika je na padu. Ali vidite zašto, da se razumem.
to je u jednoj od mojih knjiga koje nisam tu predavao, da svi sistemi imaju etape rasta i raspada koji se mogu predvidjeti. Zato jedan od mojih sanova, ako ću stići, što ima već 86 godina, nisam više mlad, je da napišem knjigu Predvidjeti istoriju. Možeš predvidjeti istoriju, pošto ima svoje etape koje svaka sistem prolazi. Kada raste sistem, ima mnogo E, ali A je manje više. Manji A pat. Kada dođeš na najbolju tačku, to je najbolja situacija, kada A i E su te gospođe. Uravnoteži. Eto. Onda za to trebaš i onda P radi ko Bog. Onda šta se dešava? A raste više i više. Na račun E. To dovodi do birokratizacije sistema. To što se dešava u Americi. Zato Amerika pada. A veći i veći i veći. A razlog tome je promjene. Kada ima mnogo promjene, neko treba da reguliše šta se dešava. Dođe do raspada, treba neko da reguliše. Sistem koji postoji danas, to reguliše Washington. To znači A raste više i više i to dolazi do više i više birokratizacije. I zato se zaustavlja. Ja mislim da Kina ima ogromno mnogo energije. To vidiš, ljudi tamo rade kosivanje i šparaju. Tako ima rate of saving i šparaju i rade. I vrlo su pametni. Oni će imati svoje poteškoće. Pošto i tamo je to je što je bio problem sa samoupravljanjem. Ja sam bio u korespondenciji sa Kardeljom, kažem Kardelju, da znate da će propasti samoupravljanje, pošto ti ne možeš imati demokratiju na nivou preduzeća, a diktaturu na nivou države. To ne podudara se. Ko što Amerika ima demokratiju kobajagi u Washingtonu, a sve preduzeća se vode diktaturski. Pa to ne može. To se ne podudara. Tako isto u Kini danas. Oni gledaju da prave decentralizaciju, da otvaraju tržište, ali to se sve to će sad, bit će trzavice. Doći će do trzavice. Ali ako to oni prođu to, ima da vode svet. Ko treba da vodi? Oni nemaju i. I gledajte, Kinezi nemaju i. Nemaju svoje religije. Nemaju. Za njih važno je moć i pare. To je njihova kultura. Ko ima i? To je Indija. Tamo polaze i sve ove yoga, pa meditacija, pa spiritualizam, pa ovo ono. Ali oni se svađaju među njima, tako da ima disintegraciju unutrašnju, tako da oni neće pobediti. Ali tamo bi trebalo da dođe, razumiješ, spiritualizacija, tamo treba dođe ono što trebamo, srce. Oni vode sa srcem, ali neće da pobediti. Zato moj odgovor vam je ko će, ko treba, Amerika ode voz. Molim te, ja. Čestitam na predavanju, odlično ste bili. Jedno pitanje za vas. Rekli ste, nema savršenog lidera, ali ste naveli neke 4 osobine koje bi trebali da imaju neke kombinacije. Koji način predlažete da se procene kao lider ima dominantnu osobinu od 4%? Da li mogu da merim da li je P, A, E, I? Ima sistem. Ali da vam kažem, godinama ja sam bio protiv da se meri. Imam ispite, kako se kaže, test, i kažemo ti si P, ti si A, ti si E. Ja sam bio protiv toga 40 godina, na kraju sam kapitulirao, pošto ovi moji hoće da prave pare i da prodaju ove ispite. Da, pravite pare i ostavite na njima. Zašto sam ja protiv toga? Pošto ja sam protiv toga da metemo pečat čoveku, kaže ti si P.
Neću. Zašto neću? Hoću ne da ti da dobiješ odgovor time da praviš neki ispit koji je neki pametni tamo stvorio. Gledaj kako ti utičeš na druge. Ti si to, kako da prebati to, ti si ono što radiš na drugima. Znači na engleski. You are what you cause, how you behave with others. Ne, ja uzmem ovaj ispit i kažem ja sam P, a ne gledam šta radim sa ljudima. Vidi kako utičeš na ljude. Ja, na primjer, znam stil vođe, gledam oni koji mu rade za njega. Ako ima oni koji dođu rano, čekaju da mu kaže šta da radi, nemaju, svi su sluge, razumeš? On je P, on radi, a od drugi samo čekaju šta treba da radi nešto, čeka da radi. To znači, pazi kako se ponašaju oni koji vodiš. To si ti. Budi savjestan tvog ponašanja. Kada uzimaš ispit, nisi savjestan svog ponašanja. Ispit je kao da sam P. Šta mi pravi to? To mi nije važno da te klasificiram. Šta mi je važno je da paziš kako se ponašaš i kako utičeš na one sa kima radiš. To je gotovo. To je srce. To je srce. Čuj, vrlo važno. Hvala. Da bi otvorio srce, misli manje. Pošto mozak i srce su u konfliktu. Ako misliš mnogo, ne dopuštaš srce da govori. Da srce govori, stani da misliš. Osjeti šta se dešava. Nemoj da misliš. Osjeti šta se dešava. Mi previše u našem vaspitanju dece dajemo previše važnosti mozgu, ne ništa srcu. Osjeti šta se dešava. Šta osjećaš, ne šta misliš. Šta osjećaš. A to je najvažnije. Mi od izraz metodologije, znaš, počinjemo sve sastanke, pitamo ljude kako se osjećaš. Kako se osjećaš? Nek šta misliš, kako se osjećaš. Treba da damo srcu da govori. Mi previše dajemo važnost mozgu, ne dosta srcu, a budućnost je u srcu, čujte me dobro. Dalje. Đorđe. Da. Ajde. Ali molim te glasnije. Trenutno stanje u srpskom oružju. Podsjećaš me na jednog profesora koji je bio u Indiji i kad se vratio posle 3 dana, bio 3 dana u Indiji, vratio se, napisao je knjigu. Indija juče, danas i sutra, razumiješ, neću ja to. Ne znam. To su mu zabranjena pitanja. Pao sam u klopku, pošto sestra mi je bila predsjednik Vrhovnog suda, stalno se svađamo, ja kažem ovako, kaže, nije tako, ja sam, šuti, idi dalje, ne znam, izvini, ajde. Povodom objavljivanja autobiografije zadovoljno mi je što se sad ponovno ovde, kada sam bila odlazi Gorana, da sad radim u drugoj kompaniji, u Institutu za veštačku inteligenciju Srbije. Sad ja imam jednu drugu. Kako se ja osjećam? Danas ili juče ili sutra? Ne, ja se osjećam dosta dobro, iako imam 86 godina, nisam više, ali osjećam se, ja sam naučio nešto. Koliko si star? Ako ne znaš koliko si star, koliko misliš da si star? Ja mislim da sam 40. Hoću samo nešto.
Ja bih prvo da vam se zahvalim što ste došli u ime Adige Southeast Europe. Mi smo pre 30 godina napustili univerzitet i krenuli i napravili firmu. Novosadski univerzitet ima najviše sertifikovanih associate-a u Adiževom institutu. Jedno 10 ljudi je bilo sertifikovano, znači full time je bilo u tome, neki su odlazili, dolazili i to sve, ali eto, to je jedna onako interesantna stvar. FTN je još, onda od toga još jedno 6-7, od tih 10, ali u svakom slučaju, pošto ove godine slavimo 30 godina, ovo je bio neki naš mali doprinos, da kažem, onome odakle smo krenuli, i zbog toga je organizovana ova prezentacija, gde se zahvaljujem naravno klubu profesora emeritusa i našim uvaženim domaćinima koji su to omogućili, ali to je neka naša želja da, eto, znači iskoristimo šansu što je profesor tu, s druge strane univerzitetu odakle smo krenuli i to je to. Zeki, hoću da kažem ovde pred profesorima, dekanima i tako dalje, moj san, želja je da otvorite predmet na ovde na univerzitetu da se predaje Adižes metodologija. Pa dozvolite mi da još jednom u ime ove brojne publike zaista je zadovoljstvo videti i to sinergiju po različitim aspektima različitih grupa od godina pa do drugih elemenata, da izrazim veliku zahvalnost našem predavaču i Adižes institutu za jugoistočnu Evropu za ovaj zaista izuzetan događaj. Verovatno bi mogli još jako dugo i da postavljamo pitanja i da razmišljamo. Čak i mi koji smo u drugim oblastima, pa nam se menadžment čini samo kao jedna alatka kojom treba nešto da postignemo, vidimo svu složenost tog razmišljanja i zato bih želela na kraju, evo, u ime nas svih jednu zahvalnicu našem predavaču, zahvalnicu i pokazujem zato što razmišljajući o predavanju videla sam tu 4 elementa koji su u sinergiji, zahvalnica kome našem izvanrednom predavaču Isaku Adižesu, od koga? Od kluba profesora emeritusa i univerziteta. 4 elementa, 5. je publika. Nadam se da ćemo imati i dalje priliku da sarađujemo. Zaista velika hvala. Ako otvorite program Adižes na univerzitetu, vraćam se. Eto.